Pre 100 dana sam donao najveću odluku u svom životu gde sam odlučio se odselim iz mesta gde sam živeo 25 godina. Snimao sam svih 100 dana, a ovo su bili najbolji trenuci. Malo mi će puku adrenalin, ono, jako težak klip, vidjeli ste naslov, nije clickbait. Odlazim. Montaža. To je to, zvanično smo se uselili. Mš, iš pacov jedan, beš pacov jedan. Kurajte Fortnite dance, bit ćete u klipu. Hey yo, music, love of it is life for most, the drug for others is tough enough to 360, šta je ovo sićo, majko moje? Golub. Ja mislio da tvrči ulje, ono... Ništa čudno, samo lik pere zube nad kanta za smeće, prolaze ljudi i gledaju ga. Moja retro kamerica. Ćao zaposleni. Šta ti je? Dobio si otkaz? Ajde samo malo prođi kroz ovaj brief. E, ovo ono što sam ti rekla, oni primjeri dobro se zajedno, sećaš? E, završi mi pivo. Family friendly kao. Ja vozim po Beogradu, ne mogu. Aaaa, prvi put. Oh my god. Ko je? Ja, vatrome čoveče. To znaju da ja vozim. Mislim da znam ko će kupovati u Lidlu. This guy. Aaaa, hvala ti puno. Nisam siguran da mogu ovo. Ja nisam osoba koja može da ga zaustavi. Ti si ta osoba. Sad me uhvati za ruku. Ćao. Deset tenju dana tuširamo samo sa hladnom vodom. Joj, bombica mala. Je živ? Ne znam, može crk. A, isprve. Je malo laže! Ođi zleko da je namješta, ovo se neko isprve. Htio sam pričam o tome kako sam sa nekih desetak livo, za nekih desetak dana dostigao 100.000 subscribera. Ovaj video treba nekome promeniš život i ti si tu mimoš i ubacaš se iza. Alo, on nije moja rukavi, ovako ide odgovor. Kamen, papir, makaze. Evo mi je! Nisam! Nisam to što misliš! His beard is weird. His beard is not weird, bro. Oh my god. Gledaj ga. Znaš što mi je šef rekao? Šta? Ovo ovako gurne. Nemoj, nemoj, ne, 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 ne. Ej, čekaj da sklonim ove. Neko ne umesto. Au, vrelo, vrelo, au. Vrelo je. Uvijek gleda na očima. Sa svih 8 očima. Da. To na kraju će pre meni, prema vratu. Da, da, da. Ali sad je plan da mu uništim sto. Ne mogu da ćemo da pokrati.
Uglavnom... Uglavnom kupite moj televizor za 800, 300, 40, 40, 40, 40, 80, 90, 90, 90, 90, 90. Što nije bilo, što znači da je neko razbio auto samo zbog tog dela. Wow. Boka ne, dobro, nemam najgore patike, brad. Crashing easy, bro. Aj, Boka, nabuci nešto, molim te. I'm living miracles. Ne, ne, ne. Nemoj, tu je osoblje, brat, izbacio mi iz hotela. Where are you from? Serbia. Serbia, you like ice cream, my friend? Yes, please. Quick ice cream, I love it. Hoćeš kožu, dobiješ kožu. No, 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 no. Neću, nisam izađu, brate. Leder, brate. Neću pravi, ovo. I see you have many money, why you cheap? Moraš nešto ti kažem. Tvoje. Ti mene sad zubo? Majke. Fuj. A ti tamo svinje kad hraniš, ali sam čekaj kad ću ovim patikama ući u štalu. Odlučio sam da kontaktiram Dajnjar i na kraju sam dospio do samog osnivača cijele priče i njegov odgovor je bio... Da! Jedna stvar koju kolege ne znaju o tebi. Ja sam pojesao osane ove pahuljice u kancu. Gledaj, lik, umro je, umro je, bro. Dario, uđi u lift i guess what? Zaglavio se. Da, zaglavio sam se. Jako je zagušio, preznoja se, sav muka mi je, brate. Znači, no jokes, sav sam mu. Ekstremno kišan dan, nisam polni kišobran. Ja stao u loku, pogle. Kada ćeš istraživati sa Vesićem napušteno mesto u Beogradu? Aaaa, ali su dogu! Pa ga dođe u Beograd. Koliko? I tu sam, odupi. Smo omiljeni kadru imam. Ajde, zatvori, pst. Šta se to čuje? Auto zavija kao mačka. Šetamo već 15 minuta. Pričao ljudi, ja sam Dario. I danas ćemo da imam misao dana. Prekini komp, vidiš da snimam klip. Ja sam najpametniji. Komp, prekini mi. Happy with it. What's the hardest thing about being an influencer? My... Ja ću stel da vam predložim, brate, iskreno. Ako imate vremena. Da, svi uzmemo trenutak i da razmislimo o tome koliko je... Ako ništa, bar sam jednu stvar uradio. Neko nam je ukrao brisač! To što ću vam sada reći je jako čudno. Ovo je prvi put u životu da sam ja pojel sa ovom. Nikad nije. Ovo
prošli sam već 15 minuta. Možeš ti da se sabereš kad otvoriš frižider? Tako, pokušao sam jastuk. S njom da bar jedno osjetim ljubav. Znam, treba mi znam da bio bih s njom. Znam, treba mi znam da bio bih s njom. Znam. A ne, čekam te sat vremena. Me zezaš. O, cement. Leko sam. Leko. Brašno. Inače, malo pre rekao, mislio sam da je samo Miloš loš boss. Pa kak si bio bre? Ajmo. Zdravo, Vesić. Aaaa, to taj stan, radosti. Šta kaže Vesić? Šta radi čovjek od 25 godina u busu? Bate, ovo je sasvim normalno, ne znaš što ovo ljudi inače ne rade. Ajmo ti da ga grlimo. Ja ne mogu da verujem, oni su našli vodu pored autoputa. Ja mislim da nije kiselo. Ja sam bila normalna žena do pre bukvalno 20 minuta. Ajde brate, repuj o marketingu brate. Kad porastem bit ću skoki. Nema razlike među supe i kolega, sere mi se od jednog i od drugog. Što je smešno, ali također veoma istinito. Pesit ću kuraj me, brate. Ne, ovo je svakoće. Rejim, brate, rejim, brate. Što je s tom radio? Ne znam. Staviš u usta. Nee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 
Tu pogleda, ovo strali drug, to. Dobro, samo nastavi da vidiš. E, tako je. Moraš više flash, više flash. Funkcioniš? Aj više. Ej! Oh my god! Gledaj kako izgleda. Pogledaj, brate. Sad na poslu neću izlaziti iz WC-a. Lik ništa ne pije, znači nemam da verim da ne pije vode. Da li je ovako epski kadar potreban za jedan sasvim običan vlog? Ja mislim da nije. Da li će ja to sve jedno da uradim? Da! Večeras idemo u Pade i ostajemo za vikend kod Vesića. Ali moj propac! A ovo moram da zovem menadžer da vam kažem da ne mogu da dođe sad na posao. Onda ovdje imamo... Kako si to kidala kode od gume, brat? Aj, jao, pazi senke što piče, brat. Uuu, brate! I dim kako ga vetar nosi iz ođaka, brat. Ovaj klip sam po sebi je već dovoljno dugačak, pa neću toliko da vas dajem sa nekom pričom. U nekom od budućih klipova ću pričati šta se to naučio za ovih 100 dana i kako se moj život promenio. Hvala na gledanju, ćao.